Vreme je za Polarotar. Počeli ste da gledate i zato ne prekidajte. Ovo je Polarotar. Svet tehnokomunikacija, kompjutera u akciji, multimedije u zamahu, neviđeni uzeti ljudske misli, zahvaljujući svetu visokih tehnologija. Emisiju uređuje i vodi profesor dr. Dragan Ćosić. Poštovani gledalci, evo nas ponovo zajedno u rezervisanom terminu za još jedno izdanje emisije za popularizaciju novih tehnologija Polarotor. Ovo je 1108. izdanje naše emisije, ali rekao bi sa standardnim sadržajem i manje više stalnim saradnicima, što u prevodu znači da ćemo i danas biti u prilici i da čujemo i da vidimo šta je to novo na polju kompjuterskog hardvera i softvera, interneta, mobilnih telekomunikacija i tako dalje i tako redom. Uostalom, evo i kraćeg pregleda sadržaja današnje emisije. I današnju šetnju kroz svet novih tehnologija započinjemo u društvu Vladimira Bubanje sa predstavljanjem novih gedžeta, a zatim po običaju slede brze vesti sa svetske IT scene u prepoznatljivoj interpretaciji Zorana Modlija. Šta je novo na polju digitalne, satelitske i zemaljske televizije i danas govori i ponešto predstavlja lično Vladimir Srbinović, naš saradnik i stručnjak za ovu oblast. U trećem prilogu danas mudro razgovaraju o balkonu, odnosno o balkanskoj hakerskoj konferenciji Zoran Modli i Voja Antonić, pronalazač, novinar i publicista. U prilogu Mala škola elektronskog poslovanja danas gledamo našeg saradnika Željka Crnjakovića u dijalogu sa Nikolinom Andrić, virtuelnim asistentom. Svaka čast! U poslednjem današnjem prilogu, a po principu šlag na kraju, opet je Zoran Modli u priči, ali sada u društvu sa svojim omiljenim profesorom Petrom Kočevićem. Dakle, poštovani gledalci, čuli ste i videli ste i ko će i o čemu će vam pričati. Iskreno se nadamo da ste pronašli barem jedan razlog, odnosno prilog, da i dalje ostanete u društvu sa nama. U svakom slučaju krećemo sa već najavljenim prvim prilogom i prvim današnjim učesnikom, inženjerom Vladimirom Bubanjom, kome kažemo: Vlado, dobrodošao posle jednomesečne pauze gde smo bili na kolektivnom odmoru. Pa tako je, dobar dan. To se uostalom primećuje i po tvom današnjem učinku. Uvek je tu bio pun 100 gedžeta, danas se knjiga svela na jedno slovo. Jedno li vredno? Rekao si da je u pitanju mobilni telefon Honor 7 Lite. Jeste. Pa da čujemo i vidimo. Upravo tako, da. Najnoviji model iz kompanije Honor, dakle Honor 7 Lite. Znamo da je telefoni Honor postao sve popularniji kako u svetu, tako i kod nas. Jedan od razloga je zato što su pod okriljem kompanije Huawei. Da. Inače, da podsjetim samo, mi smo bili na premijeri ovog telefona, to je bilo pre nekih mjesec i po dana. To smo i prikazali ovdje u emisiji. Tako je, pre nekoliko emisija imali smo reportažu sa premijere, a sada smo imali priliku i da ga detaljnije testiramo i da ga prikažemo ovdje u studiju TV Kopernikusa. Samo pre nego što krenemo, da još jednom podsjetimo da brand Honor, piše se Honor, ali se izgovara Honor, tako da ne bude zabune. A inače, ovaj model telefona na nekim stranim tržištima je nazvan i Honor 5C, pa i to naglašavamo kako bismo izbjegli eventualne nedoumice. Dakle, Honor 7 Lite telefon, iako po definiciji Lite verzije telefona, predstavljaju osiromašenu varijantu telefona, Honor 7 Lite se ne uklapa u taj stereotip. Telefon posjeduje 8-jezgarni procesor koji u kombinaciji sa 2 GB RAM-a i smeštenim kapacitetom od 16 GB pokreće i one najzahtevnije aplikacije. Na AnTuTu testu postigao je sasvim solidnih 51.124 poena. Ekran telefona je dijagonale 5,2 inča u Full HD rezoluciji, a ono što je nekim korisnicima od posebnog značaja je i to da se radi o dual SIM telefonu, što znači da posjeduje podršku za dve SIM kartice. Dopadljivo kućište napravljeno je, kao što možemo vidjeti, od aluminijuma i efikasno čuva telefon od različitih udara. Ipak, možda najinteresantniji detalj je senzor otiska prsta. U cenovnom rangu u kome se ovaj model nalazi, niko ne bi mogao da očekuje i jedan ovakav dodatak, što je naravno za svaku pohvalu. Inače, Honor 7 Lite ima instaliran Android 6.0 operativni sistem, zadnja kamera je 13 megapiksela, dok je prednja kamera sa sasvim solidnih 8 megapiksela.
ugrađena baterija kapaciteta 3000 mAh, što uz štedljivi Android 6.0 obezbeđuje do 2 dana normalnog rada. Sve u svemu, da ne znamo da Honor 7 Lite pripada light kategoriji telefona, bez dvougljena bismo ga smestili u premium klasu. Uostalom, čak i u toj klasi ne viđa se uvek čitač otiska prsta, dakle, vrhunski telefon za malo para. Pa evo, Vlado, zaista jedan vrhunski telefon za malo para, a ja sam dužan da kažem da ti možda nisi imao vremena da se pripremiš, da doneseš malo više gedžeta u studio iz jednostavnog razloga jer se pripremaš da ideš na IFA 2016 u Berlin. Pa jeste, da, to bi bilo sve što se od mene tiče za danas od predstavljanja uređaja, jer ipak su pripreme za Berlin opsežne. Sledeće nedelje počinje najveći evropski sajam IT tehnologija i potrošačke elektronike u Berlinu, IFA 2016. Kao i uvek, naša ekipa će biti na licu mesta i u narednim emisijama možemo očekivati puno zanimljivih, svežih priloga sa najnovijim vestima iz novih tehnologija. Pa dobro, Vlado, dok čekamo izveštaj sa IFA 2016, da mi pogledamo prvi deo brzih vesti našeg saradnika Zorana Modlija, koji kaže da se trenutno Facebook nešto svađa sa blokatorima reklama. Pa da pogledamo. Da pogledam. Ovo su brze vesti u Pola Rotoru. Trebalo bi da se zna da u njima brinem ja. A zato za sliku pohvalite Iku. Brze vesti. Facebook je u ratu i to opasnom ratu sa blokatorima reklama. Prihod od oglasa naime ono što čini Facebook tako uspešnim i bogatim. Istog razloga Zuckerbergova kompanija će učiniti sve kako bi dalje sarađivala na svakom posetiocu, pa su pre nekoliko dana uveli novi način prikazivanja oglasa i to takav da zaobilazi eventualne ad blokere instalirane na računarima korisnika. Neki izveštaji o tome već su pali tokom protekle nedelje, a posećujete li Facebook i sami putem desktop računara, verovatno ste videli da su se reklame preselile u news feed, kao na mobilnoj verziji, te da ih neki dodaci za brauzere nisu ni mogli blokirati. Ali njihova sreća nije potrala dugo. Adblock Plus je u najnovije ažuriranje svojih filtera ugradio i onaj koji blokira Facebookove oglase novog tipa. Kao i svi online izdavači, Facebook ovu bitku shvata vrlo ozbiljno jer mu o njoj zavisi egzistencija. Sada su inženjeri iz društvene mreže napravili i ka korisnicima pustili patch kojim bi se zaobišla i ova blokada. Nekima je ispravka već došla, pa su se reklame vratile. Čeka se odgovor zajednice okupljene oko adbloka i sličnih dodataka. Nema ljudi mira među maslinama, kako beše naslov onog starog talijanskog filma. Ili beše to možda grčki? Uspevaju masline u Italiji i Grčkoj. No, bit će da je nekako više grčki. Kako god, ali Facebook i adblokeri se debelo rvu u grčko-rimskom stilu. Ostanite brzi dalje. Biće još brzih vesti u Pola Rotoru. Moj drugi današnji gost, poštovani gledalci, jeste inženjer Vladimir Srbinović, što u prevodu znači da su na redu novosti sa satelitskog, zemaljskog, analognog i digitalnog TV neba. No, pre svega, Vlado, dobrodošao je ovom prilikom. Bolje vas našao i ovaj put. Vlado, pitanje sa kojim obično počinjemo razgovor jeste šta ima novo na satelitskom TV nebu i pri tome da stavimo akcenat, olimpijske igre se završile. Tako je, kako smo prošli sa HD i sa SD? Pa da, ekskluzivna prava je imala nacionalna televizija, Radio televizija Srbije. Ona je emitovala u HD i u SD tehnologiji. Ono što je, da kažemo, minus svakako to je što RTS HD kanal ne postoji kao nacionalni kanal kojim se emituje na nacionalnoj DVB-T2 mreži. Pa onda kablovski... Tako da oni korisnici koji nemaju kablovsku televiziju nisu bili u prilici da bilo šta prate putem HD kanala. Oni koji imaju kablovsku po naseljenim mestima, to su uglavnom veći gradovi, oni su mogli da prate RTS HD kanal. I takođe RTS je na svom sajtu prenosio, imali su nekoliko streamova uživo, tako da i oni koji su, da kažem, bili pored računara, a ne pored televizora, mogli su da prate određene događaje. Da. Tako da možemo reći da je bio prenos i HD i SD putem kablovske, putem DVB-T2 mreže, ali samo SD kanal, ne i HD kanal, i putem RTS streaminga. Tako da, eto, sve o svemu bilo je dobro. Jedina zamjerka je što RTS HD kanal ne postoji na nacionalnom nivou
pokrivenosti. Mi ne znamo šta je razlog, ali pretpostavljamo je, mi smo čitali zadnji intervju predstavnika iz emisione tehnike i veze, gde smo otkrili jedan iznenađujući podatak da emisiona tehnika i veze sa RTS-om još uvijek nisu postigli dogovori da RTS uopšte ne plaća zakup za emitovanje putem DBT2 mreže. Što je prosto nevjerovatno. I da se oni nadaju da će uskoro sa RTS-om potpisati taj ugovor, tako da se mi nadamo da je možda to i neki od razloga zašto RTS HD kanal ne postoji u DBT2 mreži, nadamo se da će se i to rešiti. Odlično, Vladimire, tvoja generalna ocena, prenosi su bili uspešni. Uspešni. Tu i tamo se zamrzla slika ponekad. Pa da, negde se desilo da je došlo do zamrzavanja slike, a negde na RTS HD kanalu je dolazilo puštanje u etar nemontiranog materijala. Tako da su to neke sigurno sitne greške koje se vjerojatno dešavaju s obzirom na ogroman broj prenosa koje i događaja koji su morali da se prenose. Tako da sve u svemu bilo dobro. Odlično, Vlado. Drugi deo naše priče su uvek odnosi na predstavljanje nekog gedžeta. Danas ti doneo jedan tablet. Ja sam doneo jedan gedžet, ali pre njega ćemo reći jednu vest. Jako interesantnu. Pričali smo dosta o onom trećem multipleksu. Jeste. Konačno smo saznali informaciju o čemu se tu zapravo radi. I evo sad, ekskluzivno saopštavamo našim gledalcima. Naime, MTS Srbije, odnosno Telekom Srbije i javno preduzeće emisiona tehnika i veze su oformili zajedničko preduzeće koje će se zvati MTS Antena TV i ono će biti korisnik i zakupac celog tog trećeg multipleksa i po najavama ljudi iz emisione tehnike i veze tako nešto bi trebalo da startuje početkom oktobra. To znači da će ceo multipleks biti pod provajderom MTS Antena TV i tu treba da se nađe kompletan kodiran i pay sadržaj. Znači, ponuda će biti kodiranog tipa, znači neće biti besplatna, nego će biti svi oni kanali. Da, to je upravo moje pitanje. Koliko će to nas da košta? To si još ništa ne zna. Da. A šta ćemo time dobiti? Pa time ćemo dobiti, znači, kablovsku. Time ćemo dobiti da se kablovska koja se sad plaća, postojati kablovska i ovim bežičnim putem zemaljskog odašilja na DBT2 signala. Obrni, okreni, morat ćemo opet nešto da platimo. Pa, to je za one koji budu hteli više. Znači, za one koji besplatna ponuda kanala, za one koji besplatna ponuda kanala nije dovoljna, nego bi, recimo, želeli da vide Eurosport, želeli bi da vide neku Discovery, nacionalnu geografiju, da vide možda Arenu Sport, ili tako nešto, za njih će to biti omogućeno da bez dovođenja kabla do njihove kuće, bez korišćenja satelitske televizije, bez korišćenja interneta, znači putem DBT2 mreže, prate i one kanale koji već postoje, a koji imaju oni koji se nalaze u urbanim delovima zemlje, da kažem, koji su pokriveni kablom. Tako da je to ekskluzivna vest, a nama ostaje da otkrijemo koji će to kanali biti, u kom sistemu kodiranja će biti i ono što je najbitnije... Pa mora DBT2 da... Da, ali koji sistem kodiranja? Da li će biti IRDETO, da li će biti CONAX, da li će biti SECA? Znači, moramo vidjeti koji će sistem kodiranja biti i ključna stvar. Da li će Telekom davati besplatno resivere na korišćenje, jer takvih resivera za prijem kodiranog sadržaja trenutno ne postoji. Tu je začkoljica. Moguće da će biti kao što Telekom za svoje IPTV boksove, ako se potpiše ugovor na dve godine, dobijate na korišćenje. Pretpostavka je da će Telekom moguće i ovdje ići tom varijatom ko potpiše recimo dve godine ugovor da će od njih dobiti set-top box jer treći multiplex je namenjen za plaćene kanale, znači ne za besplatne kanale. Odlično, to je jedna vez koju smo mi čekali dugo godine. Drugi deo priče se odnosi na predstavljanje gadžeta. Mi ćemo ovom emisijom započeti jednu malu retrospektivu ili jedan mali, da kažemo, uvodnik. Purpuri. Da, uputstvo. Kako kupovati putem interneta. To je sad postalo popularno. Evo, mi da bismo to probali našim gledalcima, znači naši gledalci ne moraju više da se ograniče samo na domaće radnje. Na domaće tržište ili na domaće internet sajtove. Moguće je kupovati i preko interneta. Mi smo ovim putem posjetili sajt najpopularniji kineski www.gearbest.com, odnosno gearbest.com. To je jedan od najpopularnijih kineskih sajtova. Jedan sajt za koga slobodno možemo reći da ima uvek najbolje cene, da su uvek neke rasprodaje, da su uvek neke pogodnosti u pitanju. Mi smo sa tog sajta nabavili najnoviji, znači ovo je jedan, ajde da kažemo, tablet najnovije generacije, 7 inča. Kad kažem najnovije generacije, šta to znači? To znači da ima u sebi najnoviju generaciju Intel
Atom procesora, tačno, takozvani Intel Atom X3 procesor, 1 GB RAM-a. Procesori na nivou klasičnih quad-core procesora između 1 i 1,2 GHz, znači AnTuTu će dati neki rezultat od 17-18 hiljada, da čisto gledalci znaju njegovu jačinu koja je. Međutim, ono što je najjača stvar kod njega, to je videokartica, to je mali 450 MP4. Znači, on ima i quad-core grafiku koja je, kažemo, najbitnija za video igrici, za određeni video sadržaj. Za mene je bitno što ima i SIM karticu. Tako je. Znači, pored toga, ćemo posle pokazati, telefon ima i dve SIM kartice. Ujedno je tablet telefon, ujedno ima i GPS, ima Bluetooth, ima Wi-Fi. Pa onda on ne spada, izvini, Vlado, u kategoriju tablet i telefona, nego fablet. On je fablet, zato što je ujedno i telefon, kažemo, dve SIM kartice ima. Ima mesto i za Secure Digital karticu, za microSD, ima izlaz i za slušalice. Sve u svemu, savršenstvo u malom. Da, 1 GB RAM, 8 GB flasha, proizvođač je T-Class. On spada u brendirane kineske proizvođače koji kod nas nisu popularni, ali doći će i taj trenutak kad će on biti popularan. Oznaka je T-Class X70R. Ekran mu je 1024x600, znači nije neki kvalitetni ekran što se rezolucije tiče, ali pomenut ćemo... Sve drugo odlično. Znači sve smo ovo napravili zbog cene. Znači, cena jednog ovakvog tableta je, kad se pretvore dolari u eure, 47 eura i plaćena je, znači, porez, pošto ne potpada po carini, znači, plaćen je porez, PDV je plaćen 1000 dinara, 1033 dinara, da budem precizniji. Znači, cena ovakvog jednog tableta je više nego duplo jeftinija u domaćim... Ima ih na domaćem tržištu. Pa ima sličnih, ali su duplo skuplji. Ne, ali baš taj model. Ovaj ne, ovaj T-Class sigurno nećete naći kod nas. Kad će stići? Mi ne znamo ovaj da li će stići, nadamo se možda da će ga neko uvoziti. Znači, pored toga ima i dve kamere, znači ima prednju i zadnju kameru. Zvučnik je, znači, s ove strane jako je dobro kvaliteta. Slušalice, izlaz na slušalicama je također dobro kvaliteta. Android je 5.1.1, perfektno radi, znači s te strane je... Verovatno postoji kasnije mogućnost upgrade-a. Verovatno, da. Ono što smo videli, na njemu postoji mogućnost online ažuriranja softvera, takozvani OTA upgrade, i to smo probali na telefonu i to radi. Tako da, sve u svemu, cena je ta koja je najinteresantnija, a sigurno će se gledalci pitati za neku reklamaciju. Na sajtu postoji detaljno objašnjenje šta i kako se radi ako dođe do reklamacije. Garantni period je godinu dana, znači nije dve kao kod nas. Da, da. I pre toga, znači da kažemo svim gledalcima da koriste PayPal, pošto sajt prima isključivo uplate preko PayPala, a moguće i preko kreditnih kartica, mada je PayPal... A do 50 eura se ne plaća carina? Do 50 eura se ne plaća carina, plaća se samo porez. Tako da je on slučajno carina pogodila pravu cenu i apsolutno dinar naplatila iznos poreza. Tako i da sa tim porezom, i da sa cenom od 47 eura, ovo je više nego duplo jeftinije za sličan uređaj. Odlično, Vladimire. Hvala ti na današnjem učešću u emisiji. I ostani da pogledamo još jedne brze vesti Zorana Modlija. Vidjet ćemo kako se Lenovo sa savitljivom tehnologijom priprema za IFA u Berlinu. Nastavljamo sa brzim vestima za Polar Rotor. Evo Ledova koje najavljuje nove savitljive uređaje za IFA sajam u septembru. Nisu Samsung i LG jedini koji puštaju probne balone sa savitljivim i preklopnim ekranima. Ovi družini nedavno se pridružio i Lenovo, pokazavši stvarni savitljivi smartfon koji se nosi oko ruke. Ali smo videli da je ta njegova savitljivost daleko ode praktične. Ali ipak, Lenovo ne odustaje. I za berlinski IFA sajam koji se održava početkom septembra priprema nove preklopne, odnosno savitljive uređaje, za koje je već izradio teaser video. Ovde jasno vidimo nove zanimljive proizvode iz porodice savitljivih, što opet ne znači da ćemo i tako brzo ugledati u prodavnicama. Preklapanje ekrana samo po sebi očito više nije problem, dok savijanje ostalih komponenti jeste. S obzirom na količinu ovakvih i sličnih informacija kojom nas proizvođači bombarduju, zaverovati je da nove tehnologije intenzivno rade, a kada će ih komercijalizovati, teško je nagađati, a još teže pogađati. Ostanite brzi i dalje. Biće još brzih vesti u Polar Rotoru. Mogli bi jedan pogled sa balkona da bacimo, ali ne sada. Niti u Kopernikusu postoje bilo kakvi balkoni. Postoje u Novom Sadu. Balkon, to je u stvari, kako da kažem, akronim za Balkanski kongres, ali ne bilo kakav. To je Balkanski kongres hakera koji će se ove godine već, evo sada, tradicionalno četvrti put održati u Novom Sadu, nepoznato na kom mestu, ali hakeri će ga vrlo brzo provaliti.
hakeri kao što recimo Voja Antonić. On je obično počasni gost ovog kongresa. Ja mislim da ću mu i ove godine praviti društvo u Novom Sadu i utoliko mi je draže što smo već sad ovde zajedno na ovom eto, javnom medijskom briefingu pred hakerski kongres. Dobrodošao, Vojo, tako je. Pa dobro, ove godine će da bude nešto čega nije bilo ranijih godina. Ustanovljen je specijalni beč koji će biti zaštitni znak balkona i koji će biti u stvari ulaznica za sve one koji budu učestvali u njemu. To je na neki način već uobičajeno sa ovim hakerskim kongresima. Oni često imaju, u svakom slučaju ulaznice nemaju već dugo. Umesto ulaznica se koristilo, recimo, dobijete ovakvu narukvicu. Ovo je narukvica sa CCC-a prošlogodišnjeg u Hamburgu. To vam stave na ruku ovako i zapertlaju ovu stranu. Ovde stave na zglob. Ovu stranu tako zapertlaju da ne može da se skine nikako. Doživotno. Da. I sad, ako kongres traje 3 dana, kao što obično traje, vi ovo ne skidate, kupate se s tim, mislim, sve. Tu je ugrađeni sapun, neki deterđent. I onda kad ulazi čovek unutra, on samo pokaže da ima narukvicu i ide dalje. Dakle, tu nema ono peča da se udara na nadlanicu. Ova crna je, da, iz Hamburga, ovo je sa Balkanskog kongresa, tako jedna lepa narandžasta, jedna lepa zelena, eto tako. Da li si sačuvao neku sa prošlogodišnjeg Novog Sada? De, prošlogodišnjeg, da, nisam je poneo sada, to je bila ona narukvica koja svetli u mraku, mislim. Da. Nešto je bila fosforna. Da, da, tako, dobro se malo radioaktivno, da ne kažem. Sad će, da. Tako da, ako se neko izgubi, mogu da ga nađu Geigerovim brojača. E sad, od ovog sad, jel tako, da kažem sledeće, koji će biti sad već 7. septembra, od 7. do 9. u Novom Sadu, imaćemo nešto drugačije ulaznice, to su bedževi. Ja sam imao tu sreću da taj zadatak da projektujem bedž, da sam dobio celih godinu dana ranije. I onda sam, evo, ovo je prvi bedž koji sam projektovao, koji je bio ovako, bio je tako zgodan, on se uključi i sad ovi ledići igraju neku svoju igru, jer tako to je bilo sve. Međutim, imao sam puno vremena da se igram, pa nešto nisam bio zadovoljan, pa sam rekao, ne valja ovaj bedž, jel tako, izbacio sam ga, pa da. E, onda sam umesto njega razvio jedan malo drugačiji na osnovu tog bedža. Ovaj je imao, evo ovde kao što se lepo vidi, ovaj USB priključak. Imao je 2 tastera, tako da je mogao da radi ne samo kao bedž, nego kao menadžer šifre, password menadžer. Mogao je recimo čovek da uključi ovo USB port i da mu ovo umesto njega kuca šifru. Mogao je da generiše čak vrlo jake šifre, vrlo dobre šifre, i da šifre umesto da se čuvaju u kompjuteru, što je, kao što znamo, vrlo nepouzdano i ranjivo. Ili na papiru. Jer se lako kradu te šifre iz kompjutera, to rade već trojanci, već ovako po navici. Tako čuvate ovde u ovom bedžu i kad uključite ovde, izaberete koju ćete šifru na ovim ledićima sa ovim tasterima, uključi se unutra i ovo kuca umesto vas. Već vrlo komplikovane i vrlo jake šifre. Međutim, onda sam nešto opet bio nezadovoljan dizajnom, pa sam i ovo. Ne, što ga baci čoveče? E, pa sam onda razvio treći, koji je bio već mnogo savršeniji od ovoga, ali nije mi se svidalo što je imao 3 tastera, moglo je to jednostavnije da se reši, pa onda... Nemoj sad... Pa onda sam i taj bacio, pa sam napravio... Evo, ovo je 4. verzija, ovu neću da... Nemoj, molim te, i taj da baciš, ko boga te moj, ostali nešto. Ovaj nam treba. Za decu i unuke. Ovaj nam treba sad, 7. septembra u Novom Sadu. Ja, konačno, lako ovo je. Ovo je oficijalni, proizveden je u dovoljnom broju komada. Znači, taj ide na balkon. Da, ovaj ide na balkon, je li tako? E, sad ovde ga, je li tako, pritisneš ovo dugme i uključiš, međutim ovde... I kod mene vam primjerak. Ima, jeste. Mogu uključiti. Ali ovde ima mnogo sve. Imaš neku kamenicu? Ne vidim. Kamen sam ovde. Ja sam, Boga, dolazeći pokupio tu nešto... Da, ovde, izvijem, samo reflektor ovaj, da. Je li dovoljno? Sad je... Pa ne znam, je li ima opet... Aj, daj, da ja zabrljam. Imaš ti neki kamen? Ja ću da zabrljačim jedan. Sad se lepo vidi. E sad, ono što je zanimljivo, recimo, kad radi u modu kao badge, kad se uključi i kad se nađu 2 ili više isti takvih, kad se vide međusobno, oni se sinhronizuju i sve što rade, rade sinhrono. Znači, sad ako nas ima 50 ovde, imat ćemo 50 sinhronih
igara ovog bedža. To je što se tiče bedža. Znači, sada naša dva rade isto. Sad naša dva rade sinhrono, jer se vide... Jeste, jeste. Sad da ih je više ovde, svi bi radili sinhrono istovremeno. To je ono što je lepo. Naravno, kad ih razdvojite... Jer vidite moje. Kad ih razdvojite... Da malo sklodim ispod ovog ekrana. Evo, isto radi. Kad ih razdvojimo, onda oni na kraju opet se prolenje i rade onu sporu igru ponovo, svaki za sebe, jel tako? Da. Palimo svjetlo, a? Možete nove reflektore da stavite, stare smo razbili, jel tako? Dobro je. Sad, to je jedna funkcija. E sad, druga funkcija ovog bedža je takozvani TV Big On. Mi smo pričali ovde ranije o tome, ali za svaki slučaj... TV Big On u prevodu, da kažemo, to znači beži televizor. Bukva, da, gubi se televizor. Gubi se televizor. To je uređaj koji gasi sve televizore, ono kad vam se ne... To je tako dobar štos, ali da ne pričam, nastavi. Mi smo pričali o tome davno u ovoj emisiji, to je naš drugar Mitch Altman, koga smo upoznali zajedno u Novom Sadu. Jedan od najpoznatijih američkih hakera, zaista. On je napravio veliki biznis, veliki posao sa tim bedžom. Koliko sam čuo, već preko milion komada toga je prodao u svetu. Sad, on je naravno vrlo ljubazan kao pravi haker, on nema ništa protiv da svako to pravi, on čak ohrabruje ljude da, ako ne moraju da kupe od njega, jel tako, mogu sami da naprave. I on je nama dozvolio da ugradimo tu funkciju u ovaj naš bedž i to, eto, to sam ja uradio. Znači, druga funkcija ovoga... Tako da možeš da gasiš televizore. Tako da ovim bedžom možeš da gasiš sve televizore koji se nađu. Da pamtiš sve svoje pasvorde. Da pamtiš. Pasvorde, da, to je... Da se usaglašava sa istomišljenicima, tako što će bedževi na isti način imati ovaj... Tako što će bedževi lepo da se sinhronizuju. Tako, da imaju ovaj svoj pattern, isti. I četvrto? I nema četvrto. Ulaznica. Četvrto je ulaznica. Pa da, okačiš bedž i ulaziš, niko te ništa ne pita. Okačiš ga sredinu od ovih tvojih trakica. Da. I sva su ti vrata otvorena. Biće tu nova traka, traka velika koja se nosi oko vrata i tako. Mislim, bedž će se dobijati sa ovom trakom. Znači, nema ulaznica. Kad kupite, praktično kad platite ulaznicu, bedž se dobija besplatno, nosi se oko vrata i ostaje naravno u vlasništvu svakoga. Ovo što imate oko vrata, otvaram sva vrata na balkonu 2016. Gasi sve televizore i otvara sva vrata. Vrata. Balkonu Balkanskog kongresu hakera u Novom Sadu, koji se održava od 7. do 9. septembra. Da li znamo lokaciju? Prošle godine je bilo u Savremenom muzeju. Ove godine, čujem, neće biti tamo. Da, bit će na drugoj nekoj lokaciji. Video sam slike, samo ne znam tačno gde je to, ali sjajno izgleda, ogromna sala velika, bit će mesta za sve. Da, pratite nas na internetu pa će vam javiti. Možete i na mom sajtu Model.rs, možete i na vojnom sajtu voja.rs, a i Balkon ima sam svoj sajt. Da, a možete da se prijavite da kupite ulaznicu i da budete posetioci, zašto da ne, da se družite 3 dana tamo sa najpoznatijim svetskim hakerima, dolazi ih puno iz inostranstva. Što kaže, ne menjajte kanal, ne menjajte društvenu mrežu i sve ćete znati. Tako je. Vojte, ćeš putovati negdje krajem godine u Los Angeles, ali volio bi da toj priči posjetimo. To je još jedan hakerski kongres. Ovo je veliki hakerski kongres koji organizuje HKDI internet časopis. Koji su već bili ovog proleća u Beogradu. Da, 9. aprila su imali prvi kongres u Evropi, bio je u Beogradu. To je sjajno prošlo. Evo, sada je to je negde, čini mi se, 7. novembra. Da, 7. novembra. Ili 8. novembra, nemam pojma. Ne vez. Uglavnom je u Los Angelesu. Eto tako, bit ću na tom kongresu. Nadam se da ću imati opet dobrih vesti. I za njih radiš bedž, čujem. I za njih, naravno. I za njih bedž, nevjerovatan si. Ponovo su me angažovali. Napravio sam već taj bedž, prototip tog bedža. On je sad u proizvodnji, tako da, eto, mislim, moj bedž će se vrteti i tamo negde u Los Angeles. Nevjerovatno. Pre nego što odu za Los Angeles, ispratit ćemo te u ovoj emisiji, Voja. Naravno. Bio Voja Antonić, pronalazač, eksperimentator, haker, šta god želite. Izaberite nešto, to troje bit će sasvim dovoljno. Hvala ti, Voja. Nastavljamo sa brzim vestima za Polarotor. Kineski proizvođači telefona postaju sve popularniji.
Mase ih nose na rukama, kažu Kinezi, vi ste majstori. Kako piše DigiTimes Research, kineski proizvođači telefona čine čak 44% ukupnih svetskih isporuka telefona. Oni su tokom drugog tromeseća ove godine isporučili 146 miliona telefona, što je rast od 13% u odnosu na prethodno tromeseće i čak rast od 22,3% u odnosu na isti period prošle godine, ko bi rekao. U današnjem prilogu Mala škola elektronskog poslovanja, poštovani gledalci, bit ćemo u prilici i da čujemo i da vidimo našeg novog saradnika Željka Crnjakovića, internet preduzetnika, kako u svojoj internet emisiji razgovara sa Nikolinom Andrić, mladom i šarmantnom profesorkom geografije, koja je trenutno u ulozi virtuelnog asistenta. Iz njihovog razgovora saznaćemo kako se dolazi do posla i koji se sve poslovi mogu raditi od kuće putem interneta, a pritom živjeti u jednom malom vojvođanskom mestu. Da pogledamo deo te priče pripremljene za emisiju Polarotor. Inače, ceo razgovor može se odgledati i na internetu, samo treba otkucati u pretraživaču web inarium. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu webinarijuma. Danas želim da se vratim, davno smo jako pričali na temu freelancera, pa smo zato danas izabrali sagovornicu Nikolina Andrić, nam dolazi. Ćao Nikolina, kako si? Ćao, ćao, super sam, hvala pa, na pitanje. Svakako je interesantno, jedna od veoma bitnih stvari što želimo da napomenemo i što često govorimo kada pričamo o freelanceru jeste da danas, pa evo i pre 4-5 godina, freelance više nije za one isključivo IT profesionalce, znači ono programere, dizajnere, stalno pričamo o tome, pričali smo o tome i pre 2 godine kada smo pravili prvu epizodu. Pa ajde kaži našim gledalcima čime se ti u stvari baviš. Pa evo ovako, to se zove virtualni asistent. E sad, virtualni sam naziv kaže da se radi preko interneta, jel, online, a asistent znači da nekom nešto pomažem. E sad, virtualni asistent može svašta nešto da radi i to je upravo jedna od prednosti što vi u principu ne morate da budete profesionalac baš u jednoj oblasti, ali opet morate konstantno da se obrazujete da bi opstali na tržištu jednostavno i da pratite naravno novu tehnologiju, programe i sve slično, sve ostalo što se pojavljuje kako bi ostali u toku. Yes. Šta je to nešto što recimo neko ko bi želeo da se bavi virtualni asistent, sa čime on počinje? Šta on treba da zna, a u čemu sve treba da se razvija? Recimo da je osnovno znanje Office paketa sasvim dovoljno za početak. Osnovno znanje, po tim mislim da znate da otvorite Word, da formatirate određeni tekst, boldujete ili stavite italik ili šta već je potrebno. Zatim da znate osnovne funkcije u Excelu, zatim već PowerPoint je, možda se malo manje traži na online tržištu i više su nekako, na taj PowerPoint su više orijentisani možda oni koji žele se bave dizajnom ili uopšte nekim marketingom, jel? Mada i on je sad već prevaziđen, taj PowerPoint, ima gomila online nekih programa u kojima možete obrađivati fotografije. To su neki osnovni preduslovi. E sad, ako želite da radite sa klijentima iz inostranstva, naravno da morate da znate engleski jezik. To ne mora biti na ne znam kako naprednom nivou, ali dovoljno da možete da se sporazumete sa njima, odnosno da razumete šta oni tačno od vas traže. Uh-huh. I naravno da koristite internet, jer dosta tih poslova, odnosno ja sam tako počela sa nekim istraživanjima, onim običnim tipa, pronađi, ne znam, kontakte određenih osoba, jel, pa vam daju sajtove odakle da tražite. Radite onaj bukvalno copy-paste, mislim, to je, ne znam da li to može se nazove poslom, ali to je nešto što, što se plaća i što ljudi, odnosno klijenti, traže, jer i to je isto deo njihovog poslovanja. E, kaži mi, evo za kraj, šta bi poručila svima onima koji razmišljaju u freelancu, tek da se upuste u to? Pa pre svega, čovjek, žena, osoba treba da bude svesna svojih sposobnosti. Znači, prvo što treba
neko da raščisti sa sobom pre nego što postane, odnosno želi da postane freelancer, je to da, da shvati šta u stvari želi da radi. I u čemu je, ajde sad nešto želi, nego u čemu je dobar, u čemu ga ljudi, možda traže neke savete od njega, šta, da li on može možda nešto, on ili ona, svejedno, sad da ne govorim stalno muško-žensko, da li može nešto da piše, da li može da radi neka istraživanja, da li, šta smo još, taj WordPress, na primjer, to je, mislim, najjednostavnije nešto što može da se nauči. Znači, jako je bitno da... da se fokusirate na samo jednu stvar i da tu veštinu razvijate. I bitno je samo u stvari da, bitno je da počnete. Bitno je da počnete. Jeste. Talenti se neki otkrivaju usput. Jeste. I ukoliko ne znate, na primjer, šta želite, najlakše je, recimo, napravite profil na upwork.com, idite, pogledajte otvorene poslove, pogledajte šta se traži i ako ne znate gde biste želeli da usmerite svoje znanje, prvo pogledajte kakvi poslovi se traže, šta vas zanima. I onda na osnovu toga, naravno, ne morate odmah da aplicirate, prema što ne naučite to što hoćete, i onda imate ceo internet da sakupite to neko znanje, jer znanje je sada veoma dostupno svima, radi se na neformalnom znanju, da li, nebitno da li gledate naše epizode, da li idete na YouTube, da li imate neki plaćeni kurs, skupite to znanje i onda počnete polako da aplicirate na poslove i odlučite se, naravno, da se specijalizirate u jednoj stvari. I to je preporuka za svakoga. Veoma nam je drago da smo pričali sa nekim ko, eto, ne bavi se onim standardnim i svakadašnjim poslovima kada pričamo o internet poslovanju, nego da je i virtualni asistent jedno veoma, veoma bitno zanimanje na internetu. Ja stalno hoću da pričam o tome, jer ja sam tako počeo, pa se, ja uvek kažem ono, ja nisam ni dizajner, ni programer, ja sam project manager bio, kao kako ću se prodam kao project manager, a onda na kraju dođe iz pisa u project manager u sve ovo, tako si i ti počela od nekih sitnih stvari sada do punog radnog vremena već nekoliko godina kao virtualni asistent i to mi je izuzetno drago da čujem, pogotovo za to. Posebno želimo ti sreću sa svime što želiš da pokreneš sa Serbian Freelancers sajtom. Očekujemo da se čujemo i dalje, da se vidimo možda u nekoj narednoj epizodi sa nekim novim iskustvima i nekim novim znanjima koje ćemo da podelimo. E, super, baš mi je drago što si me zvao. Videla sam da nema tu nešto mnogo priče o svemu tome i nadam se ja da će ovo nešto da zaživi i da će ljudi konačno shvatiti šta sve mogu da urade u svom životu, nebitno da li se nalaze u selu, u gradu, da li su udati ili udati roženjeni ili nisu i tako dalje. U svakom slučaju, hvala ti još jednom. Nadam se da se vidimo na nekom okupljanju internet zajednice, jer to puno vredi malo da se vidimo i ovako uživo, ne samo preko interneta. I za sve ostale gledaoce, hvala lepo što ste bili sa nama i ovu epizodu webinarijuma i vidimo se za dve nedelje. Prijatno i doviđenja. Ne može ni polarotor bez olimpijskih igara. Evo sada post-olimpijade i u polarotoru, zahvaljujući ne samo olimpijskom spektaklu u toku svih onih 16 dana, i ne samo zahvaljujući spektakularnom otvaranju i zatvaranju, nego isto takvom gostu, a to je profesor dr. Petar Kočević. Pa ćemo malo da prokomentarišemo olimpijske igre, ali i kroz prizmu društvenih mreža. Da li je to okej? Zašto da ne? Koliko uopšte olimpijske igre, uopšte koliko društvene mreže učestvuju u onome što se zovu olimpijske igre i od kada to i na koji način, Petre? Pa prvo da raščistimo ovu etimologiju reči šta znači reč olimpijada, a šta znači reč olimpijske igre. A je, da, to me je to zamijenilo. U grčkom jeziku olimpijada je period između održavanja dve olimpijske igre. Dobro. Nekad olimpijske igre nisu bile u staroj Grčkoj 4 godine, već je to bilo češće. Imali su oni jedan drugi kalendar, tako da su olimpijske igre gde su se inicijalno 5 sportova se upražnjavalo. To su bilo, mislim, elementi trčanja, sigurno ne ovo stiplčezi sa preponama, govorimo antičko doba, rvanje, plivanje, neka vrsta borenja, mislim da je bio boks i sad zaboravio sam ko je peti bio. Neki više boji, tako. Znači, olimpijske igre su taj period kada su se održavala ta takmičenja. Tako i sada. Znači, olimpijske igre su igre koje su bile u Rio, olimpijada je period do
od ovog slučaja 4 godine do narednih olimpijskih igara. Morat će malo ovako da te pobijem u rečniku Matice Srpske stoji da olimpijada može bude takođe sinonim i za olimpijske igre. Dakle, ne samo period od do, nego i da znači isto što i olimpijske igre. Tako da oni koji koriste olimpijada i olimpijske igre paralelno ne greše. Siguran sam. Tako. Ali dobro, to je sada malo mali izlet. Jada i tako dalje. Jeste, to je tako mali izlet u neke gramatičke sfere. Međutim, da se mi vratimo samo olimpijadi, olimpijskim igrama i društvenim mrežama. Da imamo prvo, da vidimo prvo koliko tih olimpijskih igara je moglo da bude zahvaćeno društvenim mrežama i mobilnim uređajima. Poput ove, čije otvaranje, eto sada da gledamo, da bi se podsjetimo. Znači, prvi pametni telefon je demonstriran 2007. Apple i Steve Jobs. Prvi tablet 2010. godine, a da zlo bude veće, društvene mreže su negde 2003. četvrte nastale, ali se nisu koristile do olimpijskih igara u Pekingu 2008. godine. E sad, 2002. godine je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu u Koreji i Japan i tu su se koristili SMS-ovi da bi se reklamne poruke izbacila. Već 2004. godine, znači najveće svetske kompanije kao što su McDonald's, Xerox, Coca-Cola i tako dalje, oni su slali neke poruke, rezultate preko SMS-ova, a već 2004. godine su preko nekih telefona koji nisu bili pametni, znači 3 godine pre pojave pametnih telefona, mogli su se šalju poruke preko interneta i to je kompanija Yahoo bila zadužena za to i ona je uzimala $35 za ceo program koji je za vreme igara bio emitovan. Znači, mali istorijat. To je bilo sve neka vrsta i početak streamovanja događaja sa olimpijadi preko interneta. Da, streamovanje je nešto ranije počelo, ali praktično to vezujemo sve za 2008. godinu i za Peking, pa onda 2012. godina je London i sada Rio. Tako da možemo da napravimo samo analizu na bazi ova 3 događaja i ovih događaja zimske olimpijske igre, neka svetska prvenstva u fudbalu i tu da pokušamo da napravimo paralela. Da bi se to moglo na nekakav svima blizak, da ne kažem atraktivni način, prikazati i streamovati i komunicirati, potrebni su naravno i uređaj. Ako uzmemo obzir da je iPhone krenuo 2007. godine, a iPad tek 2010. onda i narazumljivo što je tek poslednjih godina to eskaliralo. Pa danas gotovo da nema u opticaju ili mali procenat onih starih mobilnih telefona, svi su ovi pametni, ima ih negde blizu 6 milijardi, znači u širom sveta, tako znamo da 7 milijardi, negde 300-400 hiljada stanovnika je na kugli zemaljskoj, ono mala deca ne koriste telefone, bukvalno mobilne telefone, ove pametne koriste svi. I zato se sada stvorilo pogodno tlo za praćenje tih događaja preko pametnih uređaja, pametnih telefona. I još jedan vrlo bitan detalj, moramo da kažemo, mi sad kad kažemo društvene mreže, mislimo na Facebook, nešto malo na Twitter i tako dalje. Međutim, sve to trojstvo je YouTube, ali postoje i ovi drugi, kao što je ovaj Pinterest i ostali ovi provajderi, Baidu, ne treba da zaboravimo, kineski najveći, koji je u jedno vreme bio veći i od samog ovog Facebooka i tako dalje. E sad, kada bi Facebook bio država, imao bi 1.710.000.000 stanovnika, to je podatak iz jula ove godine, Kina 1.300.000.000, ne znam, Indija 1.200.000.000. E sad, ne znam da li znaš koji je glavni grad Facebooka. Pa rekli su jednom da je to Lajkovac. Lajkovac, pa da se podsjetimo, jer tako? Da, to taj mi se dobao. Zašto smo pomenuli Lajkovac? Zato što je mera za posjećenost nekoj stranici na Facebooku broj lajkova. I Olimpijski komitet je izbacio svoju stranicu gde su objavljivali sve događaje. Mislim da to drugčije nije ni moglo da ide i taj najviše, da kažem, lajkova i poseta je bilo za vreme otvaranja olimpijskih igara. Taj broj je bio enormno veliki. Videli smo i slike sa spektakularnog otvaranja. Oni koji su bili na stadionu, oko stadiona, bilo gde na kugli zemaljskoj za vreme otvaranja, hteli su da pošalju sliku sa tog, da kažem, radosnog događaja.
A što se tiče kasnijeg objavljivanja rezultata i poseta, dramatično je palo do kraja prve nedelje i poraslo je druge nedelje. Prve nedelje pik ili najveći rezultat bio oko 1.500.000 lajkova, znači za vreme objavljivanja slika sa otvaranja. Na Facebooku. Na Facebooku. A Petre, a što bi volio porazgovaramo? Da li postoje nekakva ograničenja u korišćenju društvenih mreža na olimpijadi, bilo za organizatore, bilo za sportiste, bilo za čak posetioce? Da, odgovor je, postoji jedna lista od 30-ak, nisu to ograničenja, nego pravila ponašanja. Pravila. Ali su tu, u tim pravilima ponašanja su i ograničenja. Ali da bi mogli da znamo na koga se ta ograničenja odnose, da prvo dam jednu analizu pred olimpijske igre časopisa Time, koji je rekao da ova olimpijada, zahvaljujući društvenim mrežama, sportistima nameće da se pojačano eksponiraju, slikaju i da pokazuju znači ono čime se oni bave u svakom trenutku boravka u olimpijskom selu. Naravno, ne mogu za vreme ulaska na borilišta. I praktično komentar našeg selektora košarkaške ekipe Saše Đorđevića posle prvog dela, znači kvalifikacionog turnira, kada smo imali 3 poraza i 2 pobede, rekao, ajde, niste došli ovde da se slikate, već da igrate, otprilike govori i na tu stranu. E sad, koja su ograničenja, odnosno Olimpijski komitet je 2011. napravio, a 2015. godine dopunio spisak, gde ću ja samo par njih da pomenem, znači zaista ima oko 30-ak ovih preporuka. Prva preporuka je da sadržaj, da se preporučuje providerima sadržaja, znači ima tu tih 20-ak kompanija, da izbrišu sav sadržaj koji se tiče rasizma, nepoštovanja religije, nepoštovanja LGBT-a, koji, recimo, karakterističan je detalj u slučaju da sadržaj ne poštuje Međunarodni olimpijski komitet i taj bi trebalo da bude uklonjen. Da. Ali, recimo, jedan deo od preporuka koji nije zahtevao ukidanje je da obavezno fotografije koje se naprave i okače na sajtove, naročito ovih, kako se zove, koja ima rukovodi olimpijski komitet, moraju da imaju onu geolokaciju, znači da se zna gde je to napravljeno. Znači, taj sadržaj se ne bi uklanjao, ali jednostavno preporuka je da sadrži geolokaciju. Tako da je, ne zna se tačno koliko je toga objavljeno, ali je objavljeno enormno mnogo. Ono što je karakteristično za nas, prvi puta smo imali šanse da ovako veliki događaj pratimo i preko televizijskih ekrana, a mnogi su imali paralelno i računar kao drugi ekran. Ti si dosta radio i u kompaniji koja se svojevremeno bavila, naravno bavi se i danas, istraživanjima raznoraznih vrste u IT svetu. Pa da li postoji nekakav pokazatelj koliko ljudi kod nas to pratilo? Upravo na ovaj način, na tom pričamo, na društvenim mrežama. Još ne, ali glavni izvor informacije je kompanija Nielsen, AG i AC Nielsen. Međutim, oni sumiraju rezultate, izbacili su neke podatke za prvu nedelju i primećeno je da je prve nedelje opao broj onih koji su pratili TV prenose u odnosu na prethodne olimpijade. Znači, na olimpijadi u Londonu negde oko 3,6 milijardi ljudi je stanovnika na zemlji pratilo, prema sad je bilo oko 3,3, znači 10% otprilike opalo, ali ovde ne postoji još uvijek dobar mehanizam koliko je ljudi pratilo preko društvenih mreža da je sve događaj. Znači, ovo što sam mogao da nađem na samom sajtu Facebooka i koji je javno dostupan podatak, to sam i znao. Ovo je bilo baš vrlo zanimljivo. Mi smo sa Bojem Antonićem pričali o hakerskoj olimpijadi, da ne kažem Balkanijadi koja se održava za koji dan u Novom Sadu, ali sa Tomom smo zaista lepo apsolvirali ovu olimpijadu koja je održana upravo u Rio de Janeiro, kao da smo bili na balkonu i sve to posmatrali bolje od drugih. Profesor dr. Petar Kočić je bio gost na našem Pola Rotoru, a bit će nadam se i u sledećem, jer sa njim, rekli smo, nikad nije dosadno. Hvala puno. Thank you.
motor. Bilo je to sve, poštovani gledalci, što smo vam pripremili za današnje, kao što već rekao, 1108. izdanje emisije za popularizaciju novih tehnologija Polar Rotor. Trudili smo se i ovom prilikom da budemo i ažurni i aktuelni sa informacijama o novim tehnologijama, a u kojoj meri smo svemu tome i uspjeli, to vi najbolje znate. Nama i ovom prilikom preostaje da sačekamo vaše konkretne komentare u vezi današnje emisije, kao i neke komentare i predloge za neka eventualno buduće izdanje emisije Polar Rotor. A vi, poštovani gledalci, kraj malih, malo većih i zakrivljenih ekrana, ako želite da zajedno pred velikim auditorijumom promovišemo nekakav vaš hardverski ili softverski proizvod, ili pak nekakvu vašu ideju, a koju u duhu sa našom emisijom, za tu svrhu, odnosno kontakt sa nama, možete koristiti našu, nadam se, već poznatu elektronsku adresu polarotor@gmail.com, kao i brojeve telefona redakcije koji se upravo nalaze na ekranu. U svakom slučaju, hvala vam na poklonjenoj pažnji, i ostanite i dalje uz TV Copernicus. Ovo je bio Polar Rotor, emisija posvećena high-techu i savremenim komunikacijama. Naredni susret na istom ovom mestu i u isto vreme. Do novog gledanja, doviđenja.